Ljudi, dobar dan i dobrodošli na kanal Svašta TV. Idemo dalje sa snimanjem. Snimamo i dalje gotova jela, znači konzerviranu hranu, zato što ste vi to tražili. Pišete nam puno da vam se sviđa serijel, da nastavimo to snimati. Dosta ste nam napisali preporuka za razno razne jela gotova da probamo kupiti, da su dobra. Danas snimamo posni đuveč od firme Neoplanta Prego. Znači, đuveč je kupljen u Virovitici u Kauflandu i košto je €0,59. 400 grama je, cijena je stvarno povoljna, nije puno, to je ono stvarno, ajmo reći, za badav. Je da ovo je bez mesa, ali ako je dobro, za one koji vole laganu hranu, top. Ovo ćemo sad staviti u grijat. Znači, stavit ćemo u jednu posudu vode da zakipi. Kad voda zakipi, ugasit ćemo i stavit ćemo konzervu u vodu jedno 10-12 minuta, 15, da se ugrije. Dotle će doći supruga, pa ćemo onda ovo probati. Prije svega, moram vam se zahvaliti na 2000 pretplatnika. Da, prešli smo jučer, prekjučer, 2000 pretplatnika, zahvaljujući vama. Hvala vam svima koji nas gledate, hvala vam svima koji ste se pretplatili. Hvala vam svima koji komentirate videe, koji provodite vrijeme s nama. Ne znam šta bi rekao, da nema vas, ništa od ovog ne bi bilo. Snimamo zato što to volimo, ali snimamo i zato što vi to volite gledati. Još jedanput vam hvala. Idemo sad ovo staviti ugrijat, dotle će doći supruga pa da probamo. Vidimo se kad se ugrije. Ljudi, evo me. Ovo se ugrijalo, vruće je. Nažalost, bit ću sam u videu. Supruga ima nekih obaveza, pa ne stigne. Pa ću morat ovo probat sam. Ili se izvlači zato što je ovo posno jelo što nema mesa. Ajde da mi vidimo šta to je. Na slici to izgleda onako lijepo. Malo nam se potrgao poklopac. Ali ide ovako, evo. Ajmo to istrest u tanjur. Konzervi ovak izgleda. Ha, miris ima po đuveđu, da. Idemo to iskipat. Ova riža baš i ne izgleda ovako. Ali dobro, dok se spomiješa, bit će to dobro. Idem samo ovo maknit, da ne zakapam. Stolnjak. Pa šta ja znam? Ne izgleda to loše. Ha, miris je onak. Po povrću. Pogledajte kako to izgleda. Ne znam koliko vidite na kameri. Riža je u komadu, da ćemo mi nju razdvojiti. Malo to promiješati sve. Kad se to sad izmiješa, mogu vam reći da to izgleda dobro. Ništa, idemo mi to, ljudi, probati. Na miris je onako, kak bi vam rekao, ne znam. Ha, miriše po povrću, po đuveđu. Nije niš sad odbojno, a nije niš nešto vau. Da vidimo kakvi je, gusto je. Ima tu, vidim, nekakvih mahuna, graška, paprike,
Boja je okej. Okay. Ajde provamo. Ne mogu reći da je ovo nešto wow, ali ne mogu reći ni da ne valja. Pošto je jelo bez mesa, posno, znači povrće, taj džuveđ, okus onako, čisto solidan. Ovoga, ja sam si to pripremio malo iz salatice. Nije to sad ništa wow, ali ne mogu reći da, da nije dobro. Može se pojesti. Idem si uzeti malo kruha. Pa da vidimo kako će biti s kruhom. Nisam si pripremio kruh, jer sam mislio ima riže, pa mi ne treba. Baš da vidimo kako će to biti sa kruhom. Dobro. Ljudi, nije ovo to toliko loše. Onako, ne mogu kažem, fali mi malo mesa. Ali, posno je, jednostavno je tako. Nije loše. Dao bi neku šesticu, sedmicu. To je još komad nekakvog šnistana naglo pečenog. I ovo bi bilo top. Ali opet za neko ko ne jede meso, ovo će svakako biti dobro. Znači ovo je jelo čisto, čisto, ok. Nije preslano. Slano je najljepše. Svi okusi su ono izbalansirani fino. Čak mi predobro za konzervu. Riža je možda, ne možda, nego je malo više raskuhana, ali ništa strašno. Ljudi, nije ovo tako loše. Može se ovo pojesti. Za gladnu guzicu, dobro. Fini, onako, solidni su okusi, kažem, nije preslano, nije, čak pikantnosti ni ne osjetim nešto, možda mrvicu, povrće mekano, ok, ovaj umak od džuveđa, ono, dobar. Može proći. Ajde, nekakva 6,5, 7. Samo zato što nema mesa, ali i piše da je posno. Tako da, nije to nikakvi minus. Uzmite, probajte. Može se pojest. Uz malo kruha, malo, evo, neke salatice. Još da je nekakvi komadić mesa ili neka hrenovka, debrcinka. Čisto okej. A cijena je stvarno, ono, ne znam koliko je, koliko sam rekao, euro 59. Stvarno nije ovoga, nije velika cijena, dobro je. Ništa ljudi, ja ću vas sad pozdraviti. Sutra imamo
krstitke od unuke, mlađe, pa ću sutra kuhat lovački paprikaš za jedno 40 ljudi, znači na malo veće, pa ako uspijem, ja ću to probat sutra vam snimiti. Još jedan put vam hvala na 2000 pretplatnika. Hvala vam što nas pratite. Ko se nije pretplatio, pretplatite se, sve je besplatno. I vidimo se uskoro u nekom drugom videu. Pozdrav ljudi, bok!